tražio zaista izvinjenje, kako ste juče nazvali odgovor komunalne policije Zaštitniku građana, dovoljno spetnje novinarima i brisanje sadržaja koje je lično opisao novinarima KRIK-a načelnik komunalne policije Nikola Ristić? Ja mislim da da. Ono što je Staša Janković rekao u svom izveštaju, koje sam ja detaljno pročitao, je ono na što je komunalna policija reagovala. Ja sam se tog dana kada se incident desio izvinio novinarima, izvinjala se komunalna policija, ljudi koji su učestvovali u tom incidentu neposredno su kažnjeni, sankcionisani i mislim da je to nauk i za komunalnu policiju i za sve nas da treba da na drugačiji, odgovorni način obavljaju svoju dužnost i vidjet ćemo, oni su neke procedure promenili i kako sada stoje stvari, ja mislim da takvi problemi još nećemo imati. Dakle, načelnik neće biti smenjen? U ovom trenutku ne.